Zdravo svima, dobrodošli na kanal Banelone. Stigao paket iz Kine, regulisano laboratorijsko napajanje sa podešavanjem struje i napona. Dakle, imamo režim konstantnog napona i režim konstantne struje. Veoma korisno za naprednije popravke. Ovaj projekat će biti napredna verzija mog laboratorijskog napajanja, pošto sam jedno već napravio i godinama me služilo. Imate moj klip gore kako je to bilo. U stvari, ovo je ta pločica koju sam pravio, već malo raskopusana. Neke delove ću iskoristim za ovo. Dakle, ovo ćemo od sada pričamo kako je ovo napajanje, a u sljedećem klipu kako ćemo da ga unapredimo i da napravimo zverinu. Dakle, veoma važna odlika ovog napajanja što ide od 0 V. Znači, evo ga, smanjujemo napon na 0 V i to je veoma zgodno, jer ako ispitujemo neke čipove koji su kao u kompjuteru, na primjer, koji rade na 0,7-0,8 V, sa običnim regulatorom napona ne bismo mogli da se spustimo toliko nisko. Sve ovo može, jer ima, ja bih nazvao, virtuelni minus napon, negativni napon od minus 5 V u odnosu na masu. I to dozvoljava ovim operacionim pojačivačima da mogu da podese struju na nula, odnosno napona 0 V. E sad, veoma važno i zgodno stvar kod konstantnog napona je što, evo, na primjer, podesimo na 5 V, vučemo 220 mA trenutno. Ovaj trafo, naravno, nema puno energije i on služi tu samo za probu kovo kola da radi. I važna stvar je kad isključimo sijalicu, odnosno opterećenje napajanja, napon ostaje isti. To je veoma važna stavka,
Jer da nema ovih operacionih počivača, da bismo, ako bismo pravili nešto najosnovnije neko napajanje koje možemo da pomerimo napon, došlo bi do pada napona od 1,4, bar 1,4 V preko ovih tranzistora. Ovo je osnovni koji pogoni ovaj glavni za struju, za snagu, koji njih dvaje čine Darlington spoj, pričali smo o tome u ranijim klipovima. Dakle, mi ako bismo testirali nešto i sad bilo kakav napon da stavimo, odnosno bilo kakvo opterećenje da stavimo na izlaz ovog napajanja, pao bi napon za 1, nešto volti. Ovde takav problem nemamo, jer ovi operacioni pojačivači sami kompenzuju tu razliku napona na izlazu i onoliko koliko smo zapravo stvarno podesili. Tako da taj deo radi automatski i mi nemamo problema da mi sami dodajemo napon da bi bilo ono što hoćemo. Druga stvar je što normalno možemo da podesimo struju, da ograničimo struju. Kako se to dešava, upali nam se diodica i pada nam struja, a i posledično napon, na onoliko koliko stavimo. I evo vidimo da može baš precizno da se podesi 10, 100 mA, 150 i tako dalje. To je jedna stavka zašto sam ja u stvari i hteo da napravim naprednu verziju mog laboratorijskog napajanja, jer na mom sam imao potpuno osnovnu verziju ograničenja struje, a to je preko jednog tranzistora koji je mogao da ograniči struju sa recimo 5-6 ampera, da spusti prilično precizno do 0,6 ampera. Dakle, 600 mA je pad napona ovde na tranzistoru oko 0,6-0,7 V, i nisam mogao dalje da spuštam. A sad 600 mA za neke osetljive stvari, to je ono kuršlus odmah. Zavisi šta testiramo. Tako da to mi nije puno značilo za neke fine precizne stvari. Ovde sam imao automatiku za ventilator koji će biti, koji je montiran na hladnjak za ovaj glavni tranzistor, koji neće naravno biti ovde na pločici montiran. Dakle, kad pređe neki 30-4 stepeni hladnjak, počne da vrti ventilator sve brže i brže, kao na kompjuteru otprilike, u zavisnosti od temperature hladnjaka. I imao sam jednu zgodnu stavku, a to je zaštita od kratkog spoja. Ovo je trafo ludnica 150 V, 24 V, i imam 10 ili 20, ovde je montiran 10 ili 20 ampera grecov spoj, mnogo jači naravno nego ovde. I sve ove žice što vidite će biti u stvari na ovoj pločici, a ovaj hladnjak o kom sam pričao je pozadi, kompjuterski aluminijumski hladnjak sa kompjuterskim ovim, odnosno od procesora ovaj ventilator, i to hladni ludnica, znači super je služilo godinama i razno razni amperi su tu prolazili, sve je bilo u redu. To ćemo videti u sledećem klipu. Ovo napajanje u stvari je odlično odrađeno, ali ima par stvarčica koje moramo da zamenimo i da obratimo pažnju ako hoćemo da imamo dugotrajan i pouzdan uređaj. Što se tiče izvedbe ovog napajanja, prilično je jednostavno, u stvari ovako kad se gleda. Imamo ulaz na izmenični napon, 24 V idealno, ovaj trafo daje 18-19, tako nešto. Znači to nije važno sad, ovo je samo za testiranje. Ulazimo sa 24 na izmeničnog napona, imamo 4 diode, grecov spoj, filter, kondenzator, 50 V, 3300 mikrofarada, regulator napona za eventualno hladnjak, ako su oni tu predvideli, od 24 V. Imamo ove otpornike koji utiču normalno na rad ovih operacionih pojačivača, porešavanje struje, napona, precizno podešavanje nultog napona. Ovaj veliki otpornik služi za merenje struje koje protiče kroz kolo. I imamo još šta, ovi operacioni pojačivači, rekao sam već, upoređuju napone koje smo postavili ovde i na izlazu da uvek bude isti, bilo da ima opterećenja ili nema opterećenja. I naravno pali nam se ovde diodica ako uđemo u konstantno struja mod. Veoma zgodna stavka. I to je to u suštini, ovaj tranzistor pogoni ovaj glavni tranzistor, to smo već i rekli, čine Darlington spoj, dakle nije teško ispratiti šemu veze i to, ali ono što treba da kažem i zašto će biti u stvari i nastavak ovog videa u sledećem klipu, to je što ovi operacioni pojačivači rade na plus minus 18 V ukupnog napona, znači nije važno da li od 0 do 36 ili od minus 5 do plus 31,
A oni su tako vezani da rade od minus 5 volti, ima ovde, ja bih to nazvao virtuelni minus u odnosu na masu. Dakle, od minus 5 volti do plus volti onoliko koliko ima na glavnom filter kondenzatoru, a to zavisi od trafoa, a u mom slučaju ovde će biti 35 volti. 35 volti i minus 5 volti, to je 40 volti i to gotovo garantuje da ovi operacioni pojačevači će relativno brzo da izgore. Zašto je to tako urađeno, ne znam. Ova oznaka je TL081 ovih operacionih pojačevača i u njegovom datasheetu vidimo da oni rade na plus minus 18 volti max. Dakle, 36 volti, ajde kažem. E sad, ja sam kupio odmah unapred isto standardne operacione pojačevače 741, isto odgovaraju nožice, kontakti su isti, i oni rade na plus minus 22 volta, odnosno 44 volta. Dakle, mislim da će ovo biti dugotrajno rešenje i da treba odmah zameniti ove, koji su pritom i obrijani ovi od ozgo da se i ne vidi ko je zapravo operacioni pojačevač. Sad da bi mi ovo napravili da bude do 6 ampera recimo ili 7, pa možda čak i 8 ampera, moramo da zamenimo, da uradimo neke modifikacije, jer ja hoću da iskoristim ovaj veliki trafo od 150 voltampera da bude da da pun svoj potencijal ako treba. Tako da sam dokupio još jedan ovakav otpornik koji meri napon pad napona. Dakle, isto je 5 vati 0,47 ohma. I sad njega kad budem stavio paralelno, imaću efektivno jedan otpornik od 0,20 i nešto ohma i 10 vati. To je sasvim dovoljno za struju od 6 ampera da ne pregore i da ne budu ni baš vreli. To je druga modifikacija koja će biti na ploči. Treća modifikacija bit će umjesto 50 volti 330, umjesto ovog 3300 mikrofarada stavljam jači kondenzator 50 volti 6800, jer ima neko nepisano pravilo, za svaki amper struje treba da bude 1000 mikrofarada filter kondenzator glavni, tako da eto ovih 6800 nije preko potrebno, jer on ima druge filtracije ovde sa ovim manjim kondenzatorima, ali neka bude rezerva snage, što da ne, super. I to je četvrta promjena, bit će da stavim paralelno još jedan isti, naravno svaki, iako ima isto oznaku, nisu isti tranzistori. Dakle, bit će paralelno dva komada na onom hladnjaku tamo od kompjutera i na svaki emiter ide standardna veza, znači otpornik i još jedan otpornik za drugi tranzistor i oni se vežu tek onda paralelno da bi se rasporedila snaga između ova dva kako bi više mogli da izdrže veliku struju. I peta stavka će biti promjena da na ove potencijometre od po 10 kOhma dodam još po jedan paralelno potencijometar, kako bi, kao i ovi napajanja koje su mnogo skuplja, a u stvari isto ovo, mogli bi da podesimo još preciznije i napon i struju u sitnim koracima. Znači, u stvari dva paralelno potencijometra bi trebalo da bude ekvivalent onim više obrtnim, pa nikad kraja. Ono, kretanje, meni se to ne sviđa. Dakle, podesim ugrubo na glavne i fino, na, ako je potrebno, na ove druge koji su paralelni. To će biti izmjene. Ponovo će biti u funkciji ovaj koji, znači, sam izbaždario i voltmetar i ampermetar na ove svoje trimer potencijometre prema ova dva multimetra da bude što preciznije. Imaću i prekidače i još neke hladnjake i to vidjet ćemo to u drugom klipu. Ovdje je bilo važno da se vidi da ovo radi i šta nas očekuje u budućnosti. Hvala što ste gledali, vidimo se drugom prilikom.